zubory, i cvrkuću ptice, svrnula Darinka da su mi je lice. I kad vama se zaklavu, vode da zavati, kad mi joj se za bezekru pogled čudo vrati. Kurio ljubiša pivo da se ladi, pa zaboravio flašu da izvadi. Moramo ga slikati, ajmo. Što više verzija, nema više. To, lošija jedna bolja. Da bude šta više. A više kamera, evi ga, pa će to više, da bude montirati. Šta više profil? Jebo se naš koji je Demi Moore digla lovu na tom G.I. Joe. G.I. Joe. Ne, jadba, G.I. Joe. Ne, malo, pa te to što znači. Ne, goj. Ništa ja ne osjećam. A ko će u džak lunu da meći? Tako ide ona, ču se kači, znaš tu mi ču. A ču se te kačim. Ne. Ona je kači, ona je više drvo. Samo brenu, samo lepu brenu. Da izljubim, da izljubim. Kaže, ne iz, kako, iskače mi iz prozor, kroz prozor iz mojega stana, čim Topčagić nada, namigne se vidio, krana. Pazi, ovo, osišaš ga da ostane brada, znači da brada, i ovdje ostane samo komad. Kožiš, nastavlja. Ili kada ga boli, u crpiću pa da se ili reze. Ili krug, ima klokni se. Jedna prikladna. Pasuje mi kao čeli kapa. Mišo Kovač i šibenska klapa. Ovo, gdje je ona? Gdje je ona? Sam ja lezba već. Je, lezba. I sad si lezba. Sad si lezba. Je, Mateja onda. Dobri ga, ma. Pa baš ti dobro stoji. 30 metra je. Tak, je, pate, pari avak s ovim tu putu. Čekaj, pari avak. Pari avak. Ovako, idim malo tri malo. Moraš i profil, tako se ne vidiš. Čekaj, idem, samo sekundu poslije. Čekaj, čekaj. Evo, vidim se. Jebo, to još ako veže repić, bit će oni iz Deslav, iz zidara betonskog. A, kupa. Ko te bi kralaš, da će taj tvoje prilike sad na moju glavinju? Skinit ćemo, šofe šajbu, da. Pa nije to to, da se vojem za reći. Evo! Stavi se mu u hipstač. To je! Pa vidi glasno govorni HZZ. Evo, evo. Wow. Oli purger jebo. Vamo gore, vamo. Znaš mi se smijati. Lepa, pa onda purger. Sve gore, sve gore od gore ga. Jeba matera koga ne pozovao i na rubu znanosti da mu nešto pijem. O nekim vetskim spisima. Jaaa! Čekaj, čekaj, dajmo.